Sinoć je došlo do brutalnog okršaja Maje Marinković i Filipa Cara, kada je on na kraju i nasrnuo na nju. Međutim, detalj koji je promakao svima je trenutak kada je Car izgubio kontrolu. Ja sam rekla da ti meni pričaš ispod organa, da oni hoće da te spoje sa Aleksandrom. Vikala je Maja. Ti si rekla da to misliš, rekao je Car. Da, to mislim, to misliš i ti, da nas ne vole, rekla je Maja. Da, moje mišljenje na osnovu pitanja je da nas narod ne voli, da nas produkcija ne voli, ni zadrugari. Produkcija se plaši. Tu je zapenio Car, pa brutalno napao Maju. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.